do 2016. godine potpuno divlja, posećivana samo od lokalnog stanovništva. Plaža Trita, zbog dobre lokacije, ali I karakteristika, u potpunosti menja oblik, pa ime dobija po beach baru koji brine o njoj. Dobrodošli na plažu Psatha. Psatha je na nešto više od jednog kilometra od Nea Iraklitse I dobrim delom joj možete prići I kolima, dok svakako poslednjih 100 do 150 metara morate pešaka. Plaža je od 2016. godine potpuno pokrivena ležaljkama I suncobranima beach bara Psatha, ali ovo zeleno okruženje, čista, mirna I prozirna voda, odaju I dalje utisak potpune divljine. Plaža je uglavnom peskovita, a delimično sa sitnim šljunkom. Ulazak u vodu je postepen, a nakon par metara sitnog šljunka nailazite na perfektno sitan I čist pesak. Psatha je uvučena u zaliv, a položaj je takav da je zaštićena I od vetrova I od talasa, pa je voda ovde uvek mirna, a u kombinaciji sa lepim I sunčanim danom ima I jako lepu boju. Trećeg juna, u vreme naše posete, još uvek su trajale pripreme za otvaranje beach bara Psatha, ali se već moglo videti da će ovde atmosfera biti jako lepa preko leta. Posebna atrakcija plaže Psatha je ova stena desno od plaže do koje je moguće doplivati ili putićem okolo stići pešaka. Stena služi za skakanje u vodu, a zbog prelepe boje vode ovde možete napraviti I odlične fotografije I videosnimke. Ukoliko se budete zapitali zašto u daljini burići vire iz vode? U pitanju je lokalna farma školjki. Vrlo lepa plaža. Blizu je Iraklitsi, pa se može I pešaka do nje. Karakteristike sasvim dobre,
ali je najveća vrednost i prednost ove plaže ovo zeleno okruženje.